Ivan je student. A, super. Pa, da. Super. I jedni starija 22. Svaka čast. Ja sam isto... A danas do prolaznika Buda Molite nešto na strani. Ajde, ubačili se odlično prema drugom delu sale. Evo, ja mogu na grupu da pišem. Stani. Nemaš ili ovdje, ili tamo. Na opišu najem 11 idućete godine. Super. Ja sad manje. Mogu da uzmu na sljedećem stolu nakon hrane. Hvala. Eto i mi je slušno. Odavde do Beograda i odavde do Čumića i odavde do Kragujevca, besplatno u roku od 20 minuta, taksisti su pristali, tako da ako želite da nas sačekate u Čumiću ili Ukoliko je prilikom toga prevoz obaveštenje za sve studente, još jedan put, ukoliko neko želi da ode da se odmori, može da legne u srednju školu, da se presvuče šta god mu je neophodno, tamo također ima hrane i pića. Može da se javi bilo kome u redarskom prisluku i pomoći će mu. Hvala. Mi smo naši. Mi smo naši. Obično naplaćuje svoje osnovi. Vodu imaju para pa mogu da to Isto ono večera šima. Nama su rekli samo kao stjeva sad smo opet može da se tehničan direktor, ja sam iz škole. To je za psihologa.
nećemo